Zdravo ljudi, zdravo, kako ste? Zdravo. Ste dobro? Snimamo reklamu za Vlasinu. Uh-huh. Imate tamo na tabli što treba da govorite, ništa komplikovano. Ti sediš s leve, čitaš s leve, ti sediš desne, čitaš desne i to je to, mislim, ono. Ovaj, odradite to, mislim, će biti okej, okay, pa da vidimo na to izgleda. Može? Može. Ukusno. Ova voda se drži sastojke poput Fiorelle, hidrolida, nitrata, sulfanata. Prirodno. Ali najprirodnije, dozvolite mi da vam kažem zašto. Zato što se drži i CO3 i karbona CO3. Sjajna. Najsjajnija je ova voda. Zato što se drži amonijum fiorelu, sulej i td. Kiki cilibin, benzin. Mm. Ne, stvarno, Marko, par svaka čast. Pokido si, my king. Okay. Uroše, malo. Okay, malo, ja isto ja to korigovao, da. Mislim možda, da ono nešto da, kao ja govaranju te reči. Su možda Markove sekvence malo jednostavnije od mojih. Moglo bi se reći, nećemo sad ulaziti u to, okay. Ali prvi tek je bio, ajmo da probamo opet. Okay. Ono. Možemo, idemo još jedno, ajde. Izvor života. Sadrži alkil beniglinin sulfanat i selenijum sulfatid. Iz dubine prirode. Takođe je iz najdublje prirode, zato što ova voda sadrži i arterius plexus sebacus glanadat. Magično. Najmagičnija, zbog čega? Zato što je tako magična jer sadrži i bi karting. Jej. Rez. Znate šta. Okay. Ovo, malo komplikovanije izgleda, meni se bar čini kao je. Zato, slušaj mene, znači, bio-karting. To je to. Nije to. Ali, ajmo da probamo nešto, sad sam ono smislio, palo mi je na pamet, da probamo da držite vode i kao, smenjete se u kameru, radit ćemo slow motion pa ćemo to malo da usporimo, izgledat će okej, okay, mislim, ono. Da, okej. Okay. Okay, reklama, ajde, probamo to, može, idemo. Može. Ide svetlo. Jej. Na jugoistoku Srbije postoji područje izuzetnih odlika sa izvorima kvalitetne vode iz netaknute prirode. Na 1500 metara nadmorske visine izvire Vlasina voda koja se flašira u najsavremenijoj fabrici. Sve je veći broj zadovoljnih klijenata u čijim domovima i firmama je Vlasina prisutna. Dovoljno je da nas pozovete i brzom isporukom naših zaposlenih dobijete najkvalitetniju vodu u Srbiji sa najmanje suvog ostatka i natrijuma.